sve je pod kontrolom. Bravo! Oakley! Gerda! Ti mi se, Gerda, mnogo dopadaš. Uzeću ti kapu, bundu, šal i rukavice. Drugarice treba sve da dijele. Našli smo Kaja. 489 bundi. O, jesmo li vam rekli? Kako je to moguće? Neću, cicu, neću, pala će vojka. Ovo je moj Kaj, srce otvori, za ljubav se bori. Tišina! Još ćemo se sresti, snježna kraljica.